Nikola, ti čestitam na pobedi. Ti si igrao u Jagodini, znaš njihovu atmosferu, znaš fudbalere. Jeste Radnički bilo bolji, ali je bilo teško. Tako je, pa bilo je teško od samog početka. Bila je egal utakmica u prvom poluvremenu, dok je u drugom poluvremenu smo imali dosta šansi, ali pretvorili taj, dali taj jedan gol. Što smo... A mogli smo još 4-5? Naravno, mogli smo i... Pa ti je mogao bude najbolji strelac lige. Tako je, mogao je on dva gola da da, ali najbitnije je da smo osvojili sva tri boda. Kakav bio pritisak u prvom poluvremenu, prema informacijama onih koji su bili tamo, bilo je onako mirno, u drugom je bilo malo nervoze. Pa jeste, na poluvremenu nam je šef rekao da uđemo maksimalno i da tako smo i ušli u drugom poluvremenu još čvršće. Mogu da kažem da su oni dosta agresivna ekipa, mlada ekipa, ali mi smo na iskustvu to rešili. Ono što me interesuje, jesu svi, ima tu novih igrača, vi ste ovde malo duže, stvorena atmosfera u ekipi među ovim mlađim igračima, jesu svesni šta nas čeka i šta valja činiti? Pa svesni smo, naravno da smo svesni. Mi smo... Tu sad čekamo naravno taj kiks, oni danas igraju, sledeće nedelje nam oni dolaze, Temnić, i ja se nadam da ćemo ih dobiti i da u što većem broju dođe publika da nas podrži. Utakmica za pun stadion. Tako je, utakmica za pun stadion i nadam se da ćemo pobediti. Imam informaciju da su oni pritisli u drugom poluvremenu. Jagoda nema neke šanse ni da napadne vrh, niti ovako, ali su baš bili malo i nervozni, i ljuti. Tako je, to je uvek bilo teško gostovanje u Jagodini. Pritisak na sudiju. Je bilo grubosti nekih incidenata? Pa nije bilo nekih incidenata. Aca Stojković je bio povređen. Tako je, bio je oštar stav nad njim. Tu se stvorila mala gužva, ali ništa konkretno se nije desilo. Najvažnije je da smo pobedili. Doneli ste veoma značajne bode. Čestitam, Nikola. Hvala.